Reper se iznervirao jer ga je Krofak pesnuo da će Mioni s njim biti kao u zatvoru, pa je rešio da mu odbrusi. Tokom emisije Pretres nedelje jedna od glavnih tema je bila odnos Mioni Jovanović, Stanislava Krofaka i Nenada Aleksića. Voditelj je postavio pitanje Mioni, a onda je ona prozvala reperovu bivšu suprugu Vanju Ignjatović. Miona, ti si pričala razne stvari od kako je došao Stanislav i pre toga. Pola toga se ne poklapa, rekao je Milan. Ja sam mu ispričala one bitne stvari. Rekla sam da ne znam razlog zašto se Mionini roditelji čuju sa njim, pa sam rekla da se čuju sa njim zato što je kvalitetan čovjek, rekla Miona. Oni kažu da si ti pričala o njemu sve najbolje i tako kaže mama tvoja. Stanislav je rekao, sinoć u tvoje muzičke karijere ništa nema, da odavde ideš pravo u zatvor, hipotetički, i da tebi počinje pakao te kada izađeš, jer on nije video čovjeka koji 24 sata ide za svojim devojkom, rekao je voditelj. To su gluposti, ne može mene niko da zatvori, pritom Nenad nije takva osoba. Kada je Stanislav iznao šta je Vanja izjavila, ja sam se nadovezala, ali mi je to odgovaralo. Sve to pada u vodu, rekla mi ona. Vanja kaže da je to laž. Ona kaže da je rekla da on ostavi Stanislav na miru, rekao je Milan. Ja nisam ljubomoran na Vanju. Jesu oni zajedno u nekom odnosu, ali to inat osveta na neki način. Jadna ona, sve nije išla gde je htela, pa je Nenad vozio i na kafe, rekla mi ona. Restorani svaki dan, nisam sedeo sa drugaricama, rekao je Ša. Ona ode u provod, on sedi s njenim tatom. To su klasične gluposti. Ne može neko ko se bavi građevinom i borbama da određuje da li ću se baviti pevanjem ili neću. Ma kako ne, Nenad i ja ćemo izgrmeti napolju, ja sam u to sigurno, to meni govori intuicija, rekla mi ona. Ja sam rekao, moje mišljenje je što vidim kako se ponaša. Nije dobro, ne odvajaju se jedno od drugog, rekao je Stanislav. Ono što si ti radio ili pitao je Ša, svude idemo zajedno, normalno funkcionišemo, rekla je Miona. 95% je imala veću slobodu kod mene, rekao je Krofak. Ona je bila u zatvoru kod Stanislava, varao je, lagao, limitirao je, zato i pobegla, rekao je Aleksić.